I pozdrav svima na još prvoj epizodi na mojem kanalu. Moje ime je Prvi i danas ćemo igrati Clash Royale. Naravno, to je prva epizoda, tako da možete poštite to ako će video možda biti malo lošiji. Uglavnom, imat ćemo Clash Royale, malo ćemo se fajtati, tako ćemo testati što vidite. Malo ćemo takve stvari. Uglavnom, niko nije online, idemo nešto upgradati, može, fireball, nekako dek, ovo je moj dek, sam da znate, onda je ok, ima nešto ništa me zanima, onda ću staviti na ovako čestić, inače imam puno gemova, imam malo i ušao sam u 1.6, ukladno sam zadnji, nas je samo 4 inače, tako da, tek tu je, dek je tu, da imamo TV Royale i možemo ući. Tako da idemo. Znači zove se Dider, klan mu je Tim Bruh. Može bacimo. Čekaj samo da idemo na fotu, sada ćemo spremiti za Dragona. Naravno da ima vići, ali sve protiv kojeg se javlja uvijek ima vići. Znao sam da ja skjati najmjera zbog toga, zašto svi mi tako nešto. I onda je i tower. Ajmo spirić, goblinčići. Da se naime da nema nešto što mi nisi skeletonima. Pa naravno da ima nešto što mi nisi. A dobro, on je dosta skeletonima. Prinček, malo, preko, brdo, granca. Naravno je prvi video za kad mene sad se Prvi pije, Prvi player, zato molim vas, pošto mi se jako puno vide, molim vas da se prihvatite i da ostavite možda svoj komentar i lajk. Imate onaj gumbić, onaj pas kao gore, to vam je lajk. Upalite na taj gumbić, naravno, to jako volio da učinite. Pošto ja sam jako sjajni, neću nastaviti svoj video, to mi je velika podrška, zato molim vas da stavite taj gumbić, to mi jako puno znači, zato hvala. Zahvalit ću se za sve. Ne zastavljam svoje ljude. Zbog toga mislim da me podržite, da me podržite moje strane, to što ja volim snimati. Uglavnom budete bilo više podržali. Ja ga budem podržali! Pobjedit ću, ljudi moji! Ljudi moji, pobjeda više ništa zadnje zakon. Uglavnom da niste, kako se kažem, niste, da me ne gledate da ste ovako živati kod mene, sada najrađe s tim podavu petice, ali nažalost ne mogu zašto ste vi samo ne gledate. Stvarnosti, već primam čija podijela petice i ljudi moji, treći smo u klanu, sad ne znate, ja sam lider i ovaj Boxy, to je brat, on stalno puša te glupe videe, ja to volim, to je dalje, zašto mi ne sluša uglavnom. Ljudi moji, to je bio moj prvi video na mojem kanalu, znači prvi video na mojem kanalu, nadam se da ste uživali. Komentari koji igrice još da igram, meni je sve jedno, imam puno na moje novite, tako da onaj gumbić
Palac na gore. To je moja podrška. Zato hvala vam na svemu i pozdrav. Proste tehnički poteškoće, još ću malo ostati tu, svaki slučaj, nešto tako sam zaboravila učiniti. Nešto ne tako puno da mi ne mogu gaje. Nisam ja tako gledast, znate. Tako da, to je to što se tiče prvi